Pitali ste nas, a evo sad i da vam odgovorimo na to pitanje. Imam štene 2,5 mjeseca, kako da je naučim da ide na podlogu da vrši nuždu. Neko kaže da lagano novinama poguzi, no ono laje na novine i grize ih. Ja sam Nikola, veterinar behaviorista, profesionalni trener pasa, edukator vlasnika pasa i edukovat ću te da bolje razumeš tvog psa. To što vaše štene skače na novinu jeste preusmerena reakcija na predmet. Taj predmet kasnije može biti i vaša ruka i jednom kada budete željeli da ga pomazite, a on se uplaši jer ima traume od tog udaranja novinom, može skočiti na vašu ruku, može skočiti na ruku nekog deteta ili vašeg deteta i onda imamo onaj čuveni problem, pas ujeo dete, joj ne znam šta mu bi. Sve počinje baš od ovog problema kada silom pokušavamo da naučimo nešto što se uči na mnogo humanije, mnogo lakše, zato što dolazi uvek nešto loše, apropo toga što je on piškio. On ne zna da je nešto loše uradio zato što je piškio tamo gde ne treba, on samo zna da je dobio grdnju za ono što je odradio, a to je piškenje. Vi ga zapravo kažnjavate za piškenje, a ne kažnjavate ga za mesto gde je piškio. I onda dolazimo do velikog problema da pas neće da piški u vašem prisustvu, nego piški samo kada ga vi ne vidite i ne gledate. Da bi ovo izbjegli, pre svega moramo da se vratimo na početak, a to jeste vaša organizacija prostora, a te novine koje ste nameračili da savijete u rolnu i da udarite vašeg psa, sve to isto samo sebe po glavi, svaki put malo jače, jer ste samo vi odgovorni za greške koje štene pravi u vašem stanu. Jednostavno je, napravite dnevni raspored, napravite ograničenje prostora, da ga naučite prvo gde i kako se obavlja, pa onda polako povećavamo taj prostor. Ako još nisi pogledaj moju prvu šapu ili prvu pomoć za štenu treningu, veruj mi da će ti pomoći.